Protekle su dve nedelje od nestanka dvogodišnje Danke Ilić iz Bora, kao i gotovo nedelju dana od kako je potvrđeno da je ubijena. I dok se još traga za telom, tragično je nastradala devojčica, iznenada je i preminuo brat jednog od dvojice osumnjičenih za ubistvo, koji je navođen kao ključni svedok. Kako će to uticati na istragu? Jesu li postojeći dokazi dovoljni za podizanje optužnice i izricanje adekvatne kazne? Gosti jutra su Ibro Ibrahimović iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima i advokat Jovanka Zečević. Dobro jutro vam želim i dobrodošli u jutro. Dobro jutro, poštovanje. Mi ćemo, kao i prethodne nedelje, tako i ovog jutra, da se trudimo da na onako ispravan i odgovoran način se bavimo ovom temom, nikako senzacionalistički, iako je bilo svega toga u posljednje vreme. Mi smo prošle srede, baš kada smo se videli ovde u studiju i sa psihijatrom Nevenom Hercog, razgovarali o tome kako je negde kratak put bio od šoka preko empatije do neke vrste nagađanja i osuđivanja. I negde smo u startu razgovora stavili tačku na to, a onda su se odvijalo se klupko i onda su se saznale neke informacije. Kažu, ubice male Danke hoće da izbegnu odgovornost. Zatim, majorka policije Bojana Otović-Pjanović za Blic o ubistvu male Danke ostali smo bez jednog od ključnih svedoka. To su najnovije informacije. Pa dobro, evo, rekli ste zaista u uvodu koliko treba da budemo obazrivi u narativu, čak i u ovom nekom narodnom periodu, iako znamo naravno ko je ubio malu Danku. Dakle, pretpostavlja se da su je ubili, prosto tela još uvek nema, tako da ono što je i najveći poraz svih ovih dve nedelje jeste činjenica da je mala Danka bila živa u jednom trenutku i da onaj koji je i nije udario, dakle koji nima nikakve potrebe da bilo šta uradi osim da je podigne i odvede u bolnicu, je zaista nema monstruozan način i udavio. To je nešto što je za mene, pre svega kao roditelja, kao neko ko se zaista ceo život bori za univerzalne vrednosti, neverovatna situacija. Dakle, pričamo o dva radnika vodovoda, pričamo o dvoje kolega koje su vrlo slični. Očigledno da ono što neprestano pričamo se sličnom raduje. Očigledno tako i kolektiv i kroz druženje ljudi nalaze po nekim sličnim osobinama. I ovde je zaista nešto što jedna monstruoznost prema jednom malom detetu je nešto što mene zastrašuje zaista kao roditelj. Zastrašuje i mnoge stručnjake. I videli smo ovde i u izjavi da se pominje bez obzira na to i kakav je mentalni sklop i kakav je stepen inteligencije. Način na koji su oni davali izjave je isto zabrinjavajući. To kažu oni koji su imali priliku da slušaju. Pa, svakako verujemo da je strašan mentalni sklop ljudi koji od jednog, da kažemo, dela koje je moglo da bude apsolutno teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. To je nešto što ovako možda grubo zvuči, ali svakom od nas može da se desi. Mi smo svi u kolima i vrlo često imamo nepredviđene situacije da deca istrče ili prosto smo mi u momentu nepažnje, naročito ova situacija sa telefonima ili nekom našom odsutnošću u glavi, da ne govorimo o alkoholu koji svakako je otežavajuća, ne olakšavajuća okolnosti, niko ne bi smeo da sedne uopšte, da pomisli da priđe kolima, ne da sedne. Ali vi imate situaciju gde od jednog takvog dela, gde su mogli da, kažemo, odgovaraju za teško delo, čak su možda bili u situaciji da dete odvede u bolnicu i da dete preživi ili da je Bože da ima neku manju posledicu, praktično mi sada govorimo o mogućnosti da njima bude stavljena teret teško ubistvo. Znači da uopšte jedan monstruozni čin koji su uradili, to svakako mnogo govori o profilu takvih ljudi i o njihovoj uopšte i mentalnom sklopu i obrazovanju i da ne govorimo... I danima to za zataškavanje i prikrivanje, čak i učestvovanje, ako je to tačno, da, i da su oni praktično sreli oca, zatim jedan od njih čak i učestvovao u potrazi, to stvarno govori o jednom ozbiljnom ili poremećaju u samoj glavi ili nekoj monstruoznosti koja u njima postoji. To je već sad opet kažem za psihijatra da se ja ne mešam u nešto što dovoljno ne znam, ali jeste strašan moment zaista da vi od nečega što nije moralo da bude toliko strašno zapravo dođete zaista do teškog ubistva. Sve ovo što smo do sada čuli ukazuje na
to da će verovatno biti podignuta optužnica za najteže delo. Ono što bi svakako olakšalo samu istragu, a da ne govorim o tome da bi bilo, ne možemo govoriti o satisfakciji roditeljima nikakvo i više, to ne postoji, ali bi bilo svakako i svakako bi oni želeli da svoje dete sahrane, što je jezivo, mislim ovako, uopšte tako nešto reći, ali da se telo i u tom smislu, kad govorimo važnost, pronađe, a da ne govorim o tome da bi pronalazak tela obdukcija svakako dala i odgovor na ono pitanje koje bismo sve odgovore tu dobili? Pa mislim da bi ključni odgovor dobili, a to je kako je nastao uzrok smrti, da li je nastao davljenjem, gušenjem ili na neki drugi način, jer sam udarac kolima je jedna vrsta načina nastanka smrtne posljedice, a potpuno je druga koju bi obdukcija pokazala da je ona bila udavljena. Ukoliko bi govorili o tome da su je davili ili ubili nakon što su je udarili, onda svakako govorimo o ozbiljnoj svireposti, govorimo o teškom ubistvu i govorimo o zaprećenoj kazni koja bi trebalo da bude doživotna. Ali to su sad sve još uvek, da kažemo, dokazi koji će sigurno tokom istrage biti izvedeni i koje niko od nas u ovom momentu ne može da kaže, sem onoga što smo do sad videli da postoje, to su DNK tragovi. Pitanje je u kakvom će telo biti. Jeste, i u kakvom stanju je telo, potpuno ste upravo. Tako da je i pitanje da li bi mogli da se dokaze određe. Šta će u stvari obdukcija da pokaže? Šta bi pokazala? Pričat ćemo i o ovoj situaciji od pre nekoliko dana. Brat jednog od dvojice osumnjičenih za ubistvo devojčice koji je preminuo od srčanog udara i to ćemo komentarisati, ali da čujemo i najnovije informacije. Idemo do koleginice Ane Vojvodić koja je ispred Višeg tužilaštva u Zaječaru koja od prvog dana prati sve što se dešava i pitam je da li ima kakvih pomaka kako u istrazi, tako i u potrazi za telom devojčice. Dobro jutro. Dobro jutro, Irina, nažalost ne. Agonija za porodicu ubijene devojčice se nastavlja. Pretpostavljam da se od ranog jutra pretražuje taj komplikovani teren koji se nalazi u Zlotu, onda u okolini Zlota, Lazareva pećina, Lazarev kanjon koji je dugačak 7 km. I svi koji su tamo bili, jer je to jedna turistička atrakcija, znaju koliko je to težak i nepristupačan teren i da ta potraga može da traje danima. Dakle, sve raspoložive snage su na terenu, noća se verovatno nije radilo, kažem, a od jutra, mi ćemo kasnije ići na tu lokaciju da vidimo šta se dešava, pa ćemo se izvestiti o informacijama, ali ono što još hoću da kažem, da se mi nalazimo ispred Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, gde će se voditi postupak za ubistvo deteta protiv S.J. i D.D. i protiv oca osumnjičenog D.D., čoveka sa inicijalima R.D., koji je osumnjičen za krivično delo pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. On se brani ćutanjem kao i pomenuti S.J. D.D. je, pretpostavlja se, brata i oca označio kao pomagače u uklanjanju tela sa deponije na Banjskom putu. I zbog toga je i njegov brat, sada pokojni D.D., bio priveden u policijsku stanicu u Boru. On je, kao što se zna, u noći između subote i nedelje preminuo i, kako smo nezvanično saznali, njegova sahrana biće u četvrtak u Zlotu. I takođe nezvanično smo saznali da je juče na informativni razgovor u policiju iz ove porodice pozvana i majka osumnjičenog D.D. Takođe juče, kao što su mediji objavili, direktor borskog vodovoda Goran Pavić podnoje ostavku, kako je rekao, iz moralnih razloga, jer su zapravo radnici, odnosno ljudi koji su ubili Danku, radnici preduzeća Vodovod i bili su na radnom zadatku i u službenom automobilu. Takođe, gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić juče je održao konferenciju za novinare gde je rekao da se Bor priprema za trodnevnu žalost kada za to dođe trenutak. Međutim, ovaj grad, naravno, od kada je stigla ta strašna vest, tuguje, otkazuju se sve kulturne manifestacije, susreti sela, sve što na neki način ima veze sa nekim zabavnim ili veselim sadržajem. Još nešto bih na kraju samo dodala, da je Aleksandar Milikić, gradonačelnik Bora, zamolio analitičare, a onda naravno i novinare na toj preskonferenciji, da ne stavljaju Vlahe u jedan loš i podrugljiv kontekst, jer u istočnoj Srbiji živi blizu 25.000 Vlaha i da su većina njih i pošteni i vredni ljudi. Dakle, potraga za telom ubijene devojčice se nastavlja, a naša ekipa biće na terenu. Hvala najlepša, Ana, na svim novim informacijama. Evo, čuli smo. Da, moramo reći da zaista ne smemo dozvoliti da
Vlahe stavljamo u jedan negativan kontekst. To može biti opasno? Naravno, može biti opasno. Prvo, nije istinito, ne smemo da generalizujemo stvari. Svakog dana nam se u okruženju dešava i neke nesreće. Evo, moram da vam pomenem da mi kao društvo možda moramo više da učestvujemo u jednoj kolektivnoj bezbednosti. Sistem, kad uđete u sistem, nisam siguran da su ova dva čoveka, da su praćena kroz sistem, da ne bi se primetilo da imaju određene devijantne pojave. Mi imamo fenomen femicida. Dakle, pre neki dan je šesta žena ubijena ove godine. I o tome se malo priča. Dakle, mi neprestano zabijamo glavu u pesak. Pričamo izuzetno o tome. Bar kod nas u programu negde se... Naravno. Ne mislim ja u programima, mislim u delovanju. Dakle, evo, prošlo je godinu dana skoro od onog što se desilo u osnovnoj školi Ribnikar. Mali Duboni i Mladenovcu. Gde smo danas, šta smo to danas uradili u odnosu na pre godinu dana. Dobro je pričati. Šta smo naučili, šta se promenilo. Dobro je pričati, ali znate, zabijati glavu u pesak pre ili kasnije nam istina uvek zakuca na vrata. Tako da je važno da pričamo, ali je važno i da delujemo. Dakle, moramo pričati da ćemo... Evo jedna lepa vest. Ove ili sledeće godine će biti donesen zakon o borbi protiv trgovine ljudima, što je velika stvar zaista. Mi smo prošle nedelje i baš posvetili pažnju tome. Izvinite, Irina, kad smo već posvetili pažnju tome, ali imam... Imate, recite. Dakle, kad je... Zaista je bilo osnova da se priča na tu temu i vi ste zaista u onoj emisiji praktično smo bili toliko onako praktični i zaista realni da jesmo negde trgovinu decom ili ljudima odvojili kao nešto što je još uvek moguće bilo i zaista ona jeste bila jedna od tri opcije koje su ostale. Moramo se setiti od slučaja koji se desio u Beogradu 2015. godine male Maše Pumpalović, koji su oteli francuski državljani. I način na koji je oteta i njena krajnja namera šta sa njom je vrlo jedna priča koja može da bude filmska, ali je realna da negde roditeljima da obrate pažnju na svoje dece. Dakle, oni su sasvim slučajno to dete izbrali. Dakle, nisu ga pratili kako već ide, nisu skupljali informacije, nisu tražili njihove rutine. Oni su prvo otišli u jedan kamp, romski kamp u Rumuniji, nisu našli dete koje je slično detetu oko kojeg se vodio proces o starateljstvu. I došli su u Srbiju, u Beograd i sasvim slučajno vidjeli dete, ušli sa majkom u maksi, pratili ga, izašli, oteli ga i krenuli prema granici, dakle prema Šidu dole i želi su iskoriste pasoš deteta koji već imaju i oko koga se vodi spor. I jedna od izjava je bilo da je krajnji ishod da bi bio da se dete proda u Barcelonu Amerikancima. Dakle, kada završe tu DNK analizu i kada uspije da dokaže da ono dete nije od oca koji je tražio starateljstvo, da bi ovo dete prodali Amerikancima u Barceloni. To se desilo, dakle, to je jedna stvar koja je istražena. I te informacije se ne stavljaju u prvi plan da bi se na bilo koji način širila panika, nego da bi se predstavilo realno stanje. Da, to se dešava. Nažalost, svuda u svetu. Moramo učiti. Pričali smo o profilima i tih ličnosti. E sad da se vratimo na ovaj slučaj. Ukoliko su osumnjičeni i pomagači već priznali krivicu, je li to samo po sebi dovoljno da se pokrene postupak ili kako u ovom slučaju, to smo i na početku rekli da je brat jednog od dvojice osumnjičenih za ubistvo devojčice preminuo od srčanog udara, pre toga je dao izjavu koja se može uzeti u obzir, to su rekli iz policije. Pa, nažalost, postupak je pokrenut, to nije sporno. Mi smo sada u fazi tužilačke istrage i postupak će biti vođen i dokazivaće se svakako tokom postupka. Samo priznanje krivičnog dela u krivičnom zakoniku nije dovoljno za osuđujuću presudu, makoliko to ovako možda ne deluje uvek i životno. Tako da samo priznanje pomaže da se u nekom pravcu krene sa daljim dokazivanjima, ali nije jedini dovoljan dokaz za osuđujuću presudu. Sve izjave koje se u policiji daju su izjave koje se ne predočavaju u istrazi, u tužilačkoj istrazi. To su izjave koje ne mogu da budu stavljene kao rekli ste sad tad ovo, a sad treba kažete, odnosno sad zašto govorite nešto drugo u smislu davanja suprotnih iskaza. Ali svi ti prikupljeni dokazi u policiji su dali određenu smernicu za pribavljanje drugih dokaza i za samu tužilačku istragu.
Iskaz koji je dat u policiji od strane ovog lica koje je preminulo je iskaz koji je takođe vratno pomogao u prikupljenju nekih drugih dokaza. Ali ta iskaz neće, da, on će svakako biti dobar i kvalitetno iskorišćen za pribavljanje drugih dokaza, ali kao takav neće moći da bude korišćen da bi se taj iskaz koristio da je on dat od strane ovog lica kao dat iskaz, recimo u tužilaštvu nije, on je samo saslušan u policiji, nije stigao da bude saslušan u tužilaštvu. U svakom slučaju samo priznanje uz druge dokaze naravno dovodi do presude. Mi smo daleko po meni još uvek uopšte o tome da razgovaramo. Ovo je faza u kojoj u tužilaštvu je saslušan okrivljeni i u ovom trenutku druga lica, odnosno dva okrivljena i druga lica koja ćemo još vidjeti kakvu će ulogu u kom smislu za koje delo da im bude stavljeno na teret. Pretpostavljam da će osim veštačenja i DNK i sve saslušanja brojnih svedoka koji će se tu sigurno pojaviti, snimaka sa kamera i sve ostalo što će svakako biti deo dokaznog postupka, da će se još uvek sačekati i potraga za telom koje bi u zavisnosti od faze u kojoj je i tako dalje verovatno dalo odgovor na mnoga pitanja koje još uvek pretpostavljam su neka vrsta enigme. Neće tako lako biti, ja mislim, uopšte ni završiti ovaj postupak, ali eto, sve ide u pravcu da se svi dokazi pribave i da bude adekvatna kazna izrečena. Da li se može dati odgovor na pitanje, da li se uopšte na razuman način može objasniti ovaj jedan deo gde se priznaje krivica, a onda se neće da kažu gde se telo nalazi, ta informacija se krije? Pa ništa razumnog u celoj ovoj priči nema. Dakle, od samog početka, kako smo rekli, od momenta kada su, pretpostavljamo, udarili Danku gde su je stavili posle toga na zadnje sedište, pa do momenta kada se ona probudila i kada je suvo začudavio. Dakle, tu ništa razumnog, racionalnog nema, pa onda imate jednu spiralu neracionalnog, nerazumnog, neljudskog, nehumanog, monstruznog. Dakle, to je jedna spirala i bojim se da posle ovoliko vremena da oni zaista više neće ništa ni reći. Dakle, ono što je rečeno, to je rečeno u jednom stanju verovatno šoka, a posle toga vi imate jedno ćutanje, dakle jedno optuživanje i prebacivanje, to je ono što znamo, naravno prebacivanje krivice jedne na drugih, ali negde ja zaista nisam siguran da ćemo mi imati ili ćemo ići jednim smerom gde će oni sarađivati u tome da se telo nađe. I ja se bojim najviše tog scenarija na kraju. Ako od samog početka smo se bojali za život i negde smo se nadali da je ona i dalje živa, a sada se negde meni bar gase nade, iako sam neko ko do kraja veruje da će se to naći, gase se negde nade da će se telo uopšte naći i to je možda negde naša obaveza da sačuvamo dostojanstvo te porodice i da možda sahrane dostojanstveno dete i da dete nađe mir. Eto, to je želja. Mislim da je strašno svima nama i da pričamo o ovome. Strašan je epilog čitave priče i onda evo već tri nedelje, čuli ste i sami pa za kraj, i da to napomenemo, da se ponovo pokrenulo pitanje smrtne kazne. Mnogi su rekli da bi to bila adekvatna kazna? Pa to je uvek onako teško pitanje i svaki taj pojedinačni slučaj nas dovodi u tu situaciju i onda se time u suštini bavimo kad se, ne daj Bože, ovakve stvari dese. To je jako ozbiljno i nije jednostavno uopšte da bilo kod nas da odgovor da treba uvesti ili ne treba uvesti. Postoje ona krivična dela, naročito prema maloletnim licima, koja bude prosto potrebu da se uvede smrtna kazna, ali sa druge strane je mnogo važno posle ozbiljnih analiza i svega utvrditi naravno sve ono što je dobro i što bi išlo dobro u pravcu uvođenja smrtne kazne i onoga što ne bi. Statistika je tu koja treba da pokaže da li se broj različitih krivičnih dela smanjio u onim zemljama u kojima postoji smrtna kazna ili nije. Nažalost, ovi događaji nas dovode do toga da govorimo o kraju, o kazni, i to je normalno i uvek je kazna nešto po meni što treba da bude takva vrsta razloga da se tako nešto u budućnosti ne ponovi, da nam to ukaže svima na koji način možemo da prođemo.
ali ono što se potpuno slažem sa našim, odnosno vašim gostom, to je da je prevencija mnogo važna i da mi moramo da razmišljamo kako da prosto kao društvo možda obratimo pažnju i na sve one ljude i one socijalne miljeje sa kojima mnogi od nas nemaju dodira, i onda budemo iznenađeni i gde ti ljudi žive i kako žive i kakav psihološki profil i kako funkcionišu i šta su spremni da urade i u stvari koliko oni nemaju svest niti bilo kakvu empatiju. To je nešto što mislim da moramo svi da obratimo pažnju od nas, od naših porodica, dece, obrazovanja pa nadalje. Mislim da je to nešto što je u ovom trenutku mnogo važno i što bi trebalo i što je, ja mislim da je i u vašim emisijama i na televiziji nešto što je potencirano i valjalo bi da se time što više brinemo, a svakako da želimo da ovaj postupak bude sproveden što efikasnije i da adekvatni dokazi dovedu i do one presude koja bi bila i realna i da se nikada ovako nešto ne ponovi. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Hvala vam, divni ste bili.